Pa non li vedo. Samo nosima na listu. Samo nosima na listu. Vidi? Samo nosima. Ono već 7 sekundi ništa više, bez omaj da se belešno. Ono, čaraj si odi me zaj. Znači, Ne, već ti spasi ukaz. Kojba? Ti sam ukazak, nikak ću više. Nikam znaš da smo javnosti da ti kupim telefon. Da, kako. Dobro. Treba onda im što. U tebe ne dobi se razliku. Vjerujem s Marečku. Ajde, na mene se zdravi. To ti je najgore. Na mene mi si nadravi. Ko čuka? A veko možda. Arebe momče. Napravimo na sirke. Ajde, napravimo uprsko. A mene će ruska tapio. Hoće Nikola? Ne. Aha. Ajde će neka ruska gole. Golemljimo neka. Ave. Golemljimo neka. Da, nisi vidio. Včera kad si go nazaj. Čikićemo bio nek si vidio. Pogolemljimo sa pač, ne da li? Ne napač. Arebe ti bomo sjali. Tako pa se da piu. Are, brat. Tukaj nogu nisko več kopaj. Are, u krve, are. Ajde, ovo ti predlo. Are, već. Are, me ovo. U krve, are. Ajde, kopar. Če, daj. Viš mi sad. Kopaj. Punk, pink, punk. Izvedi bateriju. Izvedi bateriju. Sam će mi je pod noć telefon. Karva go tu. Drpaj na gor. Budeli se do drpaj. Ček. Ule? No. Dosta. Čuveće. Ama njegov, on niko nabijamo, čerpao hile pati ona. Ma. Ona nisam se što osjeća. Ajde, Ninji, ajde, Ninji.